Marko, ono što je bitno za mene, to je uopšte bitno, to je ne samo što je pobeđen zdravlje, već smo pokazali novu energiju, agresiju, ja bih rekao, jedan nešto drugačiji mentalitet u odnosu na ranije, s obzirom da znamo da zdravlje i napredak protiv nas igraju uvek prvenstvene utakmice. Tako, ja sam i u pripremi utakmice rekao da će oni da budu agresivni, da su odlična ekipa i da ćemo imati dosta problema sa njihovim napadačima, to se tako iz... Tako je ispalo, mi smo pokazali jednu dobru energiju, da kažem, odbrane, jako smo primili 81-2 poena koliko smo primili, mi smo dobro branili, dosta situacije, dosta dobro branili, ali tu još možemo da napredimo, to je sigurno da imam prostor za napredke, za napredak je to najbitnije. Htio bih da se zahvalim treneru i celom stručnom štabu zdravlja na fer i korektnoj igri i što su došli na naš turnir, već su tradicionalno ovde kod nas i pozvao bih i ponovo da dođu sledeći put. Ti si imao priliku da čak na kraju, posle minut dva, igraju i ovi mlađi koji inače ne igraju, što je bilo jako bitno, ali je sama igra dozvolila to možda uradiš. Tako, mi smo imali jednu dobru energiju, da kažem ponovo, to se prenelo i na klupu i ovi mlađi kad su ušli, oni su već u fokusu iz utakmice u utakmicu i oni će sve više i više da igraju, dobijaće značajnu minutažu i pružit će sigurno dobre partije. Marko, čestitam, čekamo finale sutra. Hvala.